Kako nema ružnoće u univerzumu? Nema, zato što je sve od svetlosti. I kada bi naše oči, osim ovog malog dela elektromagnetskog spektra koji vidimo i koji nama prikazuje svet ovakvim kakav nam izgleda da jeste, mogli da gledamo po celom spektru, to znači i radio talasima i gama zracima i infracrvenim i ultraljubičastim celokupnim spektrom, onda bi ceo univerzum bio jedna blješteća sfera neograničeno velikog prečnika, beskrajnog prečnika. I to je prosvetljenje u stvari. Znači, to da je lepota prolazna, da je ružnoća večna, to nije tačno, je li? Ne postoji ružnoća, zato što se sve deli na unutra po zlatnom preseku. Ako imamo osnovni kontinuum, osnovnu beskonačnost, onda mora unutra da se stvaraju delovi te beskonačnosti, a to mora samo da je moguće po kontinualnoj proporciji, a to je božanska proporcija, zlatni presek, Da Vinčijev kod, zlatni rez, zovite to kako hoćete. Dobro, nastavit ćemo tu gde smo stali, samo ajde u nekoliko rečenica prokomentarišite prošlu nedelju šta nam se desilo i šta nam sledi. Vidim da vas jako zanima struktura kosmosa, vaš više interesuje bedna politika srpska. Da, i bedna politika je deo kosmosa, šta ćemo? Pa jeste, ali to je onaj najpovršniji deo. Jer to kad se materializuje, to znači da je već sve, da kažem, prošlo, tempirano vreme za promenu od zakona, to znači od duhovno-svesnog nivoa preko duševnog elektromagnetskog pa sve do atomsko-molekulske sfere i onda mi to sve vidimo na pozornici kao politički događaj. Dobro, vidim da ne želite o Vučiću ništa da pričate. Ajde recite sada da li stvari... Ne postoji on. Zato ne želim. On više ne postoji. Ja gledam malo u budućnost, znate, ne gledam je ovo samo, pošto je večna sadašnjost. Govorio u prah, u svetlosnu prašinu, šta? Nema, gotovo. Gotovo, dragi prijatelji. Ste čuli za grofa Monte Krista? Da. Je li on završio gde? U tvrđavi Is, u zatvoru. Nije Is, kaže, nego If. Pa dobro, If u redu. A gde će završiti vođa čopora koji se zove u deminutivu, to jest prezime mu je u deminutivu, Vučić. Na isto vođa tako. Čopora, šta će biti s čoporom, to ćemo videti, već izgleda narednih meseci, nedelja, kad? Ne, radi se o nedeljama, kakvi meseci? Pa nema, ide sad sve. Pazite, ceo program je gotov, to sad ide jednim ustaljenim kolosekom. Da kažem, cela Srbija je premrežena potpuno GRU-om i KGB-om, ruskim službama. Ima preko 200.000 Rusa u Srbiji. To je gotovo, oni su zauzeli Srbiju. Samo što to naši ne prave se da ne vide. Gotovo je to. Onda ovi s Kosova dolaze ovde ispred Skupštine, to je u četvrtak, 2. februara počinje Skupština, počinje svađa, počinje pritisak. Crkva se odvojila od vlade, crkva vodi narod protiv vlade, kraj priče. I to ćete vi biti, pošto čujem da dolazite za koji dan ovde, dakle, bit ćete, ako dolazimo, ništa, bar gledalac tih svih dolazimo, mi nevini dolazimo u vinu Srbiju. Vidimo se, profesore, onda na ovom filmu. Da vam kažem, prosto, pošto sam ja jasnovidac, jeli, meni nikakav nije problem da pogledam kroz neki dan ili nedelju u budućnost, sad sam pogledao prvih mesec dana i nakon mesec dana od ovog trenutka kad mi govorimo, ovo neće biti ista zemlja, ovo će biti put, korak ka monarhiji. Dobro, profesore, fizika duše vam je tema knjige koju ste upravo završili, a recite mi da li stvari imaju dušu? Da li stvari imaju magnetno to polje koje, vi kako ste u stvari definisali dušu? Rekli ste svojevremeno da psihologija nije nauka jer nema predmet, jel? Pa nema definiciju predmeta, jer predmet psihologije jeste
duša, izučavanje duše. A kako oni definišu dušu? Šta je rekao Freud, šta je duša? Nije rekao ništa. Šta je rekao Jung, šta je duša? Nije ni on rekao ništa. Kaže kazaljka na satu, to je duša, jel? Ne, to kazaljka na satu, to je Einsteinova duša. To je specifična relativistička duša. Dobro, da li predmeti imaju dušu? Imaju ljudi koji pričaju sa svojim automobilom i zuvaju se kad ulaze u kola i obožavaju svoje predmete. Da li je ovaj... Ste čuli za psihometriju. Znate šta je psihometrija? To je osobina ljudi da čitaju sa predmeta istoriju predmeta. Znači, elektromagnetsko polje predmeta koje čini u stvari polje vibracije. Vibracije samog objekta, to je duša tog objekta. Sve ima dušu, zato što sve ima svest. Znači, sve ima duh, a individualizovani duh, to je duša. To je individualizovani duh. Na osnovu internih vremena, delova, kontinuuma koji ima kontinuitet kao opštu svest. To što je, da kažem, kontinuitet, ontološki svest, to je u teologiji duh. Dakle, imamo svest koja stvara vreme, kontinuitet svesti stvara kontinuum vremena, pa fokus svesti onda stvara delove unutar samog vremena, a to su prostor, energija i masa. I to je osnovni okvir u kome se diskutuje šta je to fizička hipoteza duše. To je u stvari priča vaše te nove knjige ontološke osnove, kako ste nazvali? Ne, sve ste pobrkali. Vidi ovako. Pazi, to je kompletna teorija. Ontološke osnove, matematičke fizike, svesti i konstantne sadašnjosti. To je kompletna teorija. A jedan deo te teorije jeste normativna kosmološka etika i fizička hipoteza duše. Fizička, to ste rekli sada, fizička, kako mi definišemo sada dušu i šta to znači praktično za običnog čoveka? Ne definišemo mi, nego ja definišem. Ako ćete vi da definišete. Mi to smo ja. Čekaj, duša je u stvari elektromagnetski kompleks objedinjen internim vremenom, jer da bi se duša držala na okupu, dakle ona prvo kad izlazi iz tela ima oblik astralnog dubleta, to znači izgleda kao telo. Zašto? Pa zato što ide iz nervnog sistema koji otprilike prožima celo telo, znači samo oslobođenje duše. To može da se snima preko pip kamerom, ima i kamera koja to snima. I takođe i kamera ovoga Korotkova. Kad se to snima, onda se vidi da to telo lagano počinje da se formira u sferu. I duša u astralnom nivou postoji kao jedna sferna kugla, znači sfera u stvari, i delovi te sfere, to su različiti viši i niži harmonici duševne strukture koja je objedinjena, pošto moraju da budu sinhroni delovi sistema da bi sistem uopšte postojao, da bi bio sistem, objedinjeni internim vremenom, a to je ja, sopstvo ili ego. Interno vreme, to je u stvari talasna dužina kontinuuma koji čini večnu sadašnjost. Sve su delovi vremena, i prostor, masa i energija. A sve zajedno je materija. Vreme, prostor, masa i energija, to se zove materija. Kad kaže neko materija, to se uopšte ne zna šta je. Ja se samo izvinjavam, moram da isključim rernu koju sam ostavio. Profesore, nije valjda da se grejete na rernu? Grejem se. Nema, sve je propalo, prijatelju, ovde. Nema struje, nego ja preko, imam jednu antenu ionosfersku, koja hvata radio. Pa da, radio. Nema grejanja ovde, nema, sve ukinuto. I ovo, pa znate, ovo je takođe na radijantnu energiju, ovo snimanje, na to radi kompjuter. Ja sam se isključio iz elektrodistribucije zato što su tamo havarije neke. Dobro, profesore, ovo je dobar naslov, elektrohavarije. Da li sve može svet da se definiše na osnovu Tesle?
sve što govorite, evo i sad i dušu ste prebacili u teslijanstvo. Pa da vam kažem, moja teorija u stvari objašnjava Teslinu tehnologiju. Moja teorija vremena. Jer Tesla nije ostavio teoriju, on je ostavio samo igračke, tehnološke igračke i opis direktno šemu sa tehničkim uputstvima za izradu, ali bez ikakvih objašnjenja. O tome se radi. Recimo, obrtno magnetno polje ne može da se izvede iz Maxwellovih jednačina, jer je on imao to kao viziju u par. Znači, nema objašnjenja. A znate šta je objašnjenje za to? Pa objašnjenje za to jeste u stvari asinhronicitet. To je asinhroni motor. Zašto? Zato što u statoru vi uključujete i isključujete pojedine delove statora, pojedine sektore. I onda dolazi do punog obrta rotora. Tako da u stvari sve vreme, to ću da kažem, kad se vreme je zapravo ključ za kompletnu Teslinu tehnologiju i za Zeit fiziku, vremensku fiziku i za etarsku fiziku. Znate zašto za etarsku fiziku? Šta je etar? Ajde da vidimo mi šta je definicija etara. Etar je elektromagnetski spektar, znači nema praznog prostora. Vi kad imate neki deo prostora, recimo evo između moje dve ruke, to je u stvari stojeći talas. Dakle, ne postoji prazan prostor bez elektromagnetskog punjenja. To se zove fluktuacija, dakle, kvantna fluktuacija u kvantnoj fizici, ali oni to neće da nazovu etar. Ali kad se uvede pojam etar, onda sve bude mnogo jasnije. Jer znači, talasna dužina određenog dela elektromagnetskog spektra jeste interno vreme tog entiteta ili, ako hoćete, talasa. To je u stvari vremensko-prostorna formacija, a talasna dužina je interno vreme, to je u stvari deo kontinuuma koji je oprostoren, koji se onda ispoljava, manifestuje kao prostor. Šta je dokaz za to? Vidite, uzmite jedan, recimo, ne znam, jedan talas, elektromagnetski talas, pustite ga kroz vodu, kroz ulje, on će se skraćivati. On kad uđe, recimo, u vodu, po Snell-Dekartovom zakonu, po zakonu prelamanja svetlosti, on će da se skrati, imaće ka plavom delu spektra, međutim, šta će zadržati? Zadržat će identičnu frekvencu. Šta to znači? Pošto je frekvenca lambda kroz t, znači talasna dužina kroz vreme, onda kad vi skratite talasnu dužinu, vi ste skratili i oprostoreno vreme i zato je frekvenca u svim optičkim sredinama konstantna, inače ne bi bila. Tako da sam ja definisao talasnu dužinu kao interno vreme etra, a celokupni etar kao kontinuum vremena. I onda imate u stvari, a zašto kao kontinuum vremena? Pa zato kad uzmete deo vremena, on postaje prostor, on onda ima određeno ograničenje, ali i dalje ostaje vreme u njemu, jer nemoguće prostor bez vremena. Znači vi u stvari onu količinu prostora koju uzmete, dužinu, možete površinu, možete zapreninu, potpuno svejedno, vi u stvari uzimate i interno vreme tog dela prostora. I to je vrlo jednostavan način da u stvari prostorno-vremenske entitete vi shvatite kao svetlost, a delovi svetlosti se kao viši i niži harmonici organizuju u kompleksni sistem i taj kompleksni sistem jeste duša. To je u stvari elektromagnetsko polje oko dezoksiribonukleinske duple zavojnice ili popularnog DNK. Znači, DNK to su molekuli i atomi koji su delovi tih molekula, znači azot, ugljenik, kiseonik i vodonik, a u nekom aminokiseline, a oko toga imate elektromagnetsko polje, kao što imate oko svakog atoma, naravno, ili elektrona, ili protona. Znači, imate elektromagnetsko polje, to je duša u stvari tog sistema. Znači, polje, a ovde imate to polje zgusnuto u određenu česticu. Zašto? Pa zato što su delovi te čestice neistovremeni sa poljem. Kad su delovi čestice istovremeni sa poljem, onda su to dve čestice. Znači, ovo što oni govore o dualnoj prirodi materije, čestično-talasnoj prirodi, to je besmislica. Jedna je priroda materije, šta znači? Znači, to su vremensko-prostorne formacije sa dve manifestacije. Manifestacija je kao talas čestica onda kad je neistovremen i kad je istovremen kao čestica čestica ili talas talas. Sve jasno, čisto i logično. E sa šta je duša?
Duša je u stvari to elektromagnetsko polje koje se odvaja od atomsko-molekulske strukture u trenutku smrti. To može da se meri. Uzmite spektrofotometa, lepo ga uperite i vidjet ćete da se na najnormalniji način hvata jedna vrlo ozbiljna količina energije. S druge strane, masa pada, odnosno na vagi vi merite 22 do 25 grama, zavisi čiju dušu, da kaže, merite na vagi. I gubi se na masi, a izračuje se energija. Dakle, E jednako mc na kvadrat, koje nije Einsteinovo, zato je tačna formula. To nije njegova formula. To je Leibnizova živa sila. Znate, to je V na kvadrat. Leibniz i Dekad su imali polemiku oko toga šta je količina kretanja. To je masa puta brzina. To je Dekad govorio, definisao kao količinu kretanja. A Leibniz je rekao, ne, to je V na kvadrat, to je u stvari živa sila. Živa sila nema nikakav oblik, to je dakle energija kao takva. E sad je tu, da kažem, jedan Rus dodao E jednako MV na kvadrat. E sad, šta je Einstein u ono V samo pretvorio u C, odnosno Mileva, stavila je brzinu svetlosti i onda je on, da kažem, celu tu istoriju pripisao sebi kao genijalno otkriće. U stvari nije otkrio ništa, on je samo zbunio u stvari ljude jer je kvadrat brzina svetlosti bez ikakvog fizičkog interpreta. Ne zna se šta to znači fizički. Kvadrat brzine svetlosti. U njegovoj sobstvenoj teoriji brzina svetlosti je maksimalna brzina u vakumu. Ako neka masa se približava brzini svetlosti, ona raste u beskonačnost. Ovo citira Einsteina. Prema tome, kvadrat brzine svetlosti, to je za samog njega u okviru teorije besmislica i uopšte je besmislica, ali radi. A znate zašto radi? Radi u fisi. Znači, kad jako veliki broj neutrona iz vrlo velikog broja atomskih jezgara krene da u lančanu reakciju, šta obezbeđuje lančanu reakciju? Pa istovremenost tog procesa. Kad bi kretao proton po proton, sukcesivno ne bi bilo nikakve ni bombe, ni lančane reakcije, ni fisije. Znači, odjedno moraju svi neutroni da krenu iz jezgara. Krenu, ok, neutroni, ali zašto? Zato što kritična masa dovodi to sve u sinhronu ravan i odjednom jako veliki broj jezgara počinje da emituje neutrone i to je u stvari sve na bazi vremena. To nikakve veze nema sa brzinom, to kako Einstein to shvatio, a razlog zašto ta formula radi jeste što se oslobađa veliko dejstvo, veliki efekat, pa onda to C na kvadrat je broj koji otprilike odgovara onome što mi primećujemo u fisi, kao efekat fisije, kao efekat lančane reakcije. Tako da u stvari sve to mora da se preračuna prema teoriji vremena i Teslina tehnologija, a teorija relativnosti je u stvari besmisla račun. To je potpuno nepotrebna jedna teorija. Jer on je u stvari bio umetnička priroda koja se oženio matematičarkom, koja onda, eto, da učini mužu, kaže, on po ceo dan nešto fantazira muž, ajde da mu to hoće neku teoriju. 9 godina su radili tu besmislicu zajedno i na kraju objavili to 1905. jednu teoriju koja je besmislen, potpuno besmislen račun i gde se u stvari i u toj osnovnoj prvoj jednačini za sinhronizaciju satova, kad se to analizira, vidi se da je i kretanje, znači satovi koji navodno su satovi na sistemima koji se kreću, odnosno sami satovi se kreću, nula, kao i svi stacionarni satovi nula. Dakle, to je jednačina nula jednako nuli. Nula kretanja jednako je nuli nekretanja. Kraj priče. To se pokaže u tri reda, što ja govorim. I onda je cela teorija na bazi te besmislice, a u stvari takođe besmisla. Međutim, ima sa što. Einstein nije shvatio sopstvenu teoriju, jer je nula zapravo aritmetički model za sadašnjost. Jer svuda, pošto je sadašnjost nepokretna, prema tome, vreme sadašnjosti je atemporalno. Znači, ako je atemporalno, onda nije jedinica, nego je nula. Prema tome, nula je u stvari glavna fizička konstanta te iste večne ili konstantne sadašnjosti. A geometrijski model sadašnjosti je tačka.
koja dakle ima iste osobine kao nula, D je u stvari deo jednak celini, deo tačke jednak celoj tački, deo nula jednak celoj nuli, 5 puta nula je nula, 5 tačaka padne ujedno u jednu tačku, bez problema. Zašto? Tačka nema dimenzije, a ovo je broj bez količine. E, to su u stvari glavne fizičke konstante. Odakle? To je vreme. To su u stvari konstante za vreme. I onda iz toga kreće unutrašnjom deobom kontinuuma, u stvari koja je večna sadašnjost, večno vreme, počinje da se stvara svet, ovaj manifestni svet, ova stvarnost. Već ste rekli to o fizici duše, ali ajde da sublimiramo sve to. Kako je ovaj objašnjenje života i smrti, kako kažete vi? A vidite šta je u stvari život. Prvo, celokupna vasiona je obdarena svešću, jer je svest kontinuitet kontinuuma. Kontinuum je večna sadašnjost, a princip kontinuiteta ili neprekidnosti kontinuuma, to je svest. Znači, svest je princip koji stvara vreme. Drugim rečima, kontinuitet proizvodi kontinuum, jer bez principa neprekidnosti ne bi bilo ni onoga što je neprekidno, a to je sadašnjost. Tako da je u stvari u celokupnoj fizičkoj realnosti jedina beskonačnost samo sadašnje vreme. Ne bilo koje vreme, nego samo isključivo sadašnje vreme. Pošto je beskonačno, ono je i nepokretno i što vidimo u svakodnevnom iskustvu, uvek je sada. Jer se sadašnjost ne kreće. Nema nikakvog toka vremena. To je dakle odnos svesti i vremena. E sad, šta je duh? Pa duh je svest. Znači kontinuitet kontinuuma, odnosno neprekidnost beskonačnog vremena ili same beskonačnosti fizičke, koja je zapravo ta konstantna ili večna sadašnjost, jeste svest. Ja dakle reč duh, koja je nejasna, zamenjujem reči svest, koja je potpuno ontološki jasna, jer je svest kontinuitet. Gde nema kontinuiteta, kao što nam je sasvim jasno, nema ni svest. E sad, kako nastaje život? Od reči sve. Pa da. Pa pazi, a još je luđa reč svetlost. Znači sve, pa svet, pa svetlost. Znači ceo svet je od svetlosti. Tek to, a to je glavni stav u stvari alhemije. Da se sve, to je i Newton tvrdio, da je ceo svet od materije od svetlosti, što je u ostalom i tačno. Jer u stvari materija nastaje vorteksni metrom. Kada matematički etar zbog svoje policentričnosti, zbog toga što je bilo gde centar etra, pa dva recimo centra etra počinju da stvaraju šta? Pa radijus. A šta radi radijus? Radijus stvara prostor, radijus radi. Znači stvara sferu prostora, u okviru sfere prostora takođe po principu sinhroniciteta. A sinhronicitet u geometriji to je jednakost. Znači dve jednake duži su sinhrone, kao što su dve talasne dužine koje su jednake u elektromagnetskom spektru, naravno sinhrone. One su u stvari, e sad, mogu biti u istoj fazi i ne moraju biti u istoj fazi. Od čega to zavisi? Zavisi od pozicije emitovanja, kako se emituje. Ne od vremena emituje, nego od pozicije. To je ta razlika. Jer mi kada pređemo iz večne sadašnjosti u etar, mi onda imamo delove večne sadašnjosti čije talasne dužine su u stvari merna vremena ili interna vremena. I onda, kad ja to sve poređam, znači kad napravim sukcesiju događaja, ovo što meni izgleda da je vreme, da ima prošlost, pa sadašnjost, pa budućnost, kao jeste stalno sada, ali mi imamo memoriju prošlosti, a imamo takođe i iščekivanje alternativne budućnosti, znači prošlost je uređena i ona je jasna, a budućnost je navodno nejasna, nejasne rezolucije. Međutim, elektromagnetski spektar, tu gde su kratke talasne dužine, te kratke talasne dužine, one su prošlost u odnosu na dugačke talasne dužine i prema tome sve što je ultravioletno, ono je prošlost u odnosu na ono što je infracrveno, a sadašnjost je bilo koja talasna dužina koju uzmemo za početak lokalnog elektromagnetskog polja. I ovo je sad već početak objašnjenja principa vremeplova. Kako mi možemo da kontrolišemo vremensku koordinaciju određenih objekata u dodatnim poljima. Napisali ste mi poruku da vam... Rekli šta je život. Ovo sam sve ispričao da bi rekao šta je život. To je u stvari jedan stepenasti kompleksni sinhronicitet. Znači, tu imamo svest i samosvest. Svest
je opšti kontinuum. To je svojstvo celokupne prirode, a u čoveku to je ono što zovemo univerzalna svest. Znači, onaj deo nas koji je vezan za svest celokupnog univerzuma i on se ne menja. Pazi, to sve vreme života dve stvari se ne menjaju. Ne menja se vreme, jer je uvek sadašnje, i ne menja se svest, jer smo to mi. I kad smo beba, i kad smo u srednjim godinama, i kad, znači, svest je, ali samo svest, koja je organizacija memorije, koja u stvari čini delove duševne strukture, jer je to određena kombinacija slika, elektromagnetska kombinacija, to je ono što stari, to je ono što se menja i to je povezano sa našim iskustvom, sa obrazovanjem, sa doživljajima, to. Tako da imamo opštu svest, onda imamo individualnu svest i imamo ono što zovemo organizacija, znači praktično atomsko-molekulska struktura koju ta individualna svest organizuje. Prvo u elektromagnetsku dušu i na kraju u atomsko-molekulsko telo, koje su u sinhronicitetu za vreme života, a kad se asinhronizuju, onda kažemo smrt. Asinhronizacija ili smrt izgleda ovako. Duša u elektromagnetskom obliku izađe iz čoveka koji je umro jer se asinhronizovala, a telo izgubi odgovarajuću masu, i to je smrt. Znači, razdvajanje elektromagnetskog dela od atomsko-molekulskog dela. Ništa drugo. To je fizička hipoteza duše, koja nije uopšte banalna, jer tek onda mi počinjemo da doživljamo dušu kao nešto što živi u svetlosnoj ravni, o čemu govori vrlo detaljno tibetanska knjiga mrtvih, Padma Samhave, koja je u stvari fizika posmrtnog stanja. Profesore, vi ste, znači, kao filozof idealista. Pa, zato što iz duha se stvara materija. Idealizam je jedino realan. Ovo što oni govore o materializmu, to je nerealno. Ja ne mogu sa nivoa eksperimenta fizičkog da menjam fizičke zakone. Znači, zakoni prethode eksperimentu. Ja ne mogu da izvedem fizički eksperiment koji nije ni po jednom zakonu fizike. Razumete, jer bi onda ja preko čisto materijalnog nivoa stvarao nove zakone fizike, o čemu ni govora nema. Nego ja u stvari uvek imam metafiziku kao prethodnicu fizike. Znači, uvek imam zakone, a metafizika se bavi prirodom čistih zakona. Pa onda imamo matematički jezik, pa onda imamo ovo što zovemo fizički eksperiment. Ja šta god da radim na fizičkom planu, ja to radim po određenim zakonima koji prethode tom fizičkom planu, odnosno promeni fizičkog plana. Znači, uvek je duh pre materije. I u tom smislu idealizam jedino realan. Materializam je nerealan. To je problem. Dobro, ali ipak materializam, napisali ste mi poruku da vam treba 100.000 eura da eksperimentalno dokažete te dve stvari, od kojih je jedna ovo putovanje u vremeplovu stvari. Ne, da pokažem princip kako radi. Kažite mi o tim svojim, kako ste u svom mozgu to definisali, te dve stvari koje trebate ako dobijete novac da dokažete eksperimentalno. Pa, slušajte, meni ne treba da se dokazuje ništa, meni je to sve jasno, ali fizičarima je potrebno da mere. Znači, za njih mora se napravi model, igračka, nešto da će oni da pipnu, da mere, da se čude, da ovo, da on, eto to. U tom smislu, znači, kako bi rekao, radi kosmos i bez katedre za fiziku savršen. Mislim, kao što planete takođe lepo plove, sve vrlo precizno i bez, da kažem, prirodno-matematičkog fakulteta, astronomije i svega ostalog. Jer Bog je napravio svet kao odgovor, znači eksperiment prethodi sa naše strane gledano duhovnost. Iz duhovnosti ide eksperiment, ali mi, jadni ljudi, mi se pitamo sad u eksperimentu pokušavajući da dokučimo duhovnost koja je taj eksperiment proizvela, odnosno napravila. I zato smo jadni kao neki naučnici i filozofi, u stvari bednici koji postavljaju pitanja, jer priroda je odgovor, ona nije pitanje nikako. I tamo je sve savršeno, nema statistike, nema stohastike, nema verovatnoće, sve radi kao sad savršeno, ali čoveku, pošto to nije jasno, a trpi određene posledice zakona
koje ne poznaje, on pokušava da ih shvati i da bira te posledice zakona koji mu odgovaraju. U tom smislu postoji normativna kosmološka etika. A to znači da mi moramo da shvatimo zakone da bismo mogli da imamo kontrolu nad akcijom i reakcijom. Akcijom individualnom na okruženje i reakcijom okruženja na nas, jer ovako kako mi sada radimo, pošto ne radimo po potpunom automatizmu, nego imamo samosvest koja kontroliše naš energetski resurs. Znači ja recimo, moja samosvest, na primjer, sad kontroliše moju ruku. Evo, ja ću sad da izvršim jedno čisto predviđanje, a to predviđanje je sledeće. Ja ću sada da uzmem šolju i da je dignem gore. Evo ga. Predviđanje je 100% tačno. Jel tako? Eto, vidite kako se to radi. E, to je taj način kako to funkcioniše u odnosu... Tako ste i za Vučića. I za Vučića ste tako predvideli. Ali recite mi kako... Meni je njega žao. Taj čopor Vučića u koji će on da upadne, Boga mi će da ga poručki skroz. Recite mi tu vremensku mašinu. Kakav će to biti model, u stvari, dokaza? Kako ćete vidjeti? Šta je imate u glavi? Znači, imate tri osnovna polja. Jedno je osnovno polje, referentno polje. To je polje geofizičkog sistema Zemlje koje je tako kako je. To prvo izmerimo. Onda uzmemo jednu Teslinu zavojnicu i napravimo dodatno elektromagnetsko polje. Onda uzmemo jedan kristal. Prvo ga izmerimo u referentnom polju, on ima tačno određene oscilacije. Pa ga stavimo u dodatno polje, njegove se oscilacije u odnosu na referentno polje prilagođavaju. Znači, menjaju lambda sa T, to je u stvari vreme. Znači, lokalna vremenska koordinata referentnog polja, lokalna vremenska koordinata dodatnog polja i lokalna vremenska koordinata oscilacije samog objekta su u nekom odnosu. A koji je to odnos? To je odnos prošlost, sadašnjost, budućnost. Sadašnjost je to lokalno polje koje uključimo, a objekat može da se šiftira u budućnost. Znači, ako ja stavim objekt, recimo, u elektromagnetsko polje Teslinine zavojnice i to elektromagnetsko polje bude niže frekvence od oscilacije samog objekta, šta se tu onda dešava? Pa relativno oscilacija objekta raste, to znači on putuje u prošlost. Ako je elektromagnetsko polje i njegova frekvenca viša od oscilacije objekta, u tom slučaju u relativnom odnosu oscilacija objekta počinje da ide ka nižim frekventnim opsezima, drugim rečima on ide u budućnost. Znači, može u prošlost, može u budućnost, može kako hoće i to sve može da se lepo izmeni. Znači, to je osnovni princip. Prema tome, šta je vreme plov? Vreme plov je u stvari jedan kompleks elektromagnetskih polja specijalnih karakteristika. Ništa drugo, samo jedna posebna matematika, temporalna matematika koju sam ja uradio i koja radi za fizičke konstante. Znači, ja recimo moja matematika mogu bez merenja da predvidim fizičke konstante, kao što je recimo Borov radijus, kao što je, na primer, gravitaciona konstanta, kao što je, na primer, masa mirovanja elektrona, kao što je odnos elektron, proton, neutron u atomskom jezgru, to sve ta matematika radi koja ima samo pet elemenata. Prvi element je naravno nula, jer to je glavna fizička konstanta za sadašnjost, a svuda je sadašnje vreme i vertikalno i horizontalno. Recimo, sad je kod vas sadašnjost i kod mene isto sadašnjost. I na Andromedi je sadašnjost. A da li je juče bila sadašnjost? Sad to vertikalno? Jeste. Da će sutra biti sadašnjost? Biće. Znači, to je vertikalna sadašnjost, ovo je horizontalno, svuda je u stvari sadašnjost, drugim rečima nula. Zato radi Descartov koordinatni sistem. Šta ima on u sredini? Pa nulu za to radi. Ne bi inače radio. Jer u stvari, oni prostor i vreme, ja psi su ordinatu izveo iz čega? Pa i sadašnjost. Znači, nema problem tačnost. Ali nije toga svesta. Jer pazi, na primjer, sve jednačine matematičke, one su sve u stvari a jednako b, a minus b jednako nula. Znači, sve se u stvari svedu na jednakosti, što znači de facto na nulu. Ok, matematičari, govorimo o aritmetičarima. Oni koriste vreme, koriste
zapravo aritmetički model sadašnjosti, da toga uopšte nisu svesni. I zato ta matematika radi. Geometričari, oni kako god počinju da krenu da crtaju, moraju da krenu od tačke. Tako? Znači, opet koriste model vremena potpuno nesvesni. Zato radi geometrija. O tome je reč. Tako da, u stvari, mislim da je tačka koja je bezdimenzionalna, kad se izvuče iz geometrije koja je ukupno govoreći dimenzionalna, znači i linija ima dimenziju, i površina ima dimenziju, sve ima dimenziju, geometrije sem tačke. Izvucite tačku, nema geometrije. Znači, nema temena ugla, nema krajeva linije, nema ništa. Ode sve. E to znači da u stvari cela nauka o prostoru koju mi zovemo geometrija ili ti merenje zemlje, jeli, u stvari je zasnovana na vremenu, pa na vremenu, kao i svi brojevi. Znači, cela matematika moja temporalna, znači ide nula, pa ide jedna polovina. To je u stvari zlatni presek. To je nulta generalizacija zlatnog preseka po Euleru. Jer A plus B na N kroz N jednako je jedna polovina. Samo u jednom slučaju. Kada je A 0,618, a onda B 0,618 na kvadrat, znači, zlatni presek plus zlatni presek na kvadrat, to je jedinica podeljeno, pošto je kvadrat sa 2, jedinica podeljeno sa 2 je jedna polovina. Kad se obrne stvar, znači, iz radijusa ide zlatni presek, taj, da kažem, generalni zlatni presek. I to je jedini način da se deli kontinu. I tako nastaje svet. Dobro, profesore, šta na kraju? Znači, podelom po zlatnom preseku nastaje materija, vremensko-prostorne formacije etra, pa onda elektron, proton, neutron, odakle nastaju svi elementi Mendeljevog sistema i ceo ovaj svet koji vidimo. I šta od ovog praska koji donosi pare? Ali ajde, profesore, na kraju u par rečenica da zaključimo ovu priču danas. Šta možemo da kažemo o fiziki? Kažemo da je život kompleksni, stepenasti, sinhronicitet, od kontinuiteta do onoga što zovemo interno vreme. Ništa specijalno, ali znači, duša ima interno vreme kao ono što čini taj sistem elektromagnetskih talasa objedinjen i što ih razlikuje. To interno vreme duše razlikuje od druge duše, koja ima drugo interno vreme. I recimo, sad postavlja se pitanje, ako mi svi imamo isto vreme sadašnje, zašto se mi svi ne poklopimo, zašto svi ne dođemo u istu tačku? Pa zato što mi imamo razna interna vremena u kombinaciji, tako da imamo fraktalni sinhronicitet. Recimo, vi i ja imamo fraktalni sinhronicitet, zato možemo da komuniciramo. Kad bismo imali totalni sinhronicitet, mi bi bili jedno. Pošto imamo fraktalni sinhronicitet, onda nemamo isto interno vreme, ali delovi internog vremena se poklapaju. Kao recimo brojevi 4 i 8. Znači 8 traje duže od 4, ali u četvorci i 8 i 4 su isto vreme. Eto, najprostije preko broja. I to je to. Dobro, sve prosto. Hvala. Nemoj hvala, nego da kažem još samo za etarsku rezonancu. Mi u stvari možemo preko etra, kada elektron preskače, MPN, znači negativ, pozitiv, negativ, kod diode, kad preskače onu rupu, mi možemo, i šta se dešava? Dešava se da stalno iskače foton. Odakle? Odakle iskače foton? Pa iskače iz te rupe, znači iz etra, rezonira etra. Eto, to je osnova u stvari za over unity mašinu. Znači imate isti ulaz energetski, a ako poraste frekvenca, imate strahovit porast luminoziteta i ako je, recimo, to na 400 nanometara, to možete na katodi, recimo, isterujete elektrone, imate struju elektrona sve veću i veću, neuporedivo veću od one koja je na ulazu kroz sam, da kažem, galvanski vod, jer kojim napajamo samo kolo. Dobro. Ne smiješ da kažem sad hvala. Hvala na strpljenju, hvala. Nemoj sad hvala. Samo da kažem. Ajde, nevini u idući četvrtak u Domu sindikata. Profesore, se vi osjećamo nevino? Oba, potpuno. Pa ja sam sve više detinja s poslovog čišćenja koje sam imao. Došli vanzemaljci i kažu, hoćemo da ti skinemo karmu, molim vas, ja sam to toliko čitao, rekao i u Vedama. Sve vam pitelima.
E oni dođu, to se samo uključi se ovaj svetlosni regenerator i to je to. Mislim, okupaju vas. Iznutra samo imate, vi sada samo imate matične ćelije, nemate ništa drugo, je li tako? Nemam ništa drugo. Ajde, hvala, sve najbolje, profesor. Neke matične i neke aromatične, tako da širite još i vidite to.